Vučić nikako da smeni ministra odbrane koji je na seksističkoj osnovi i javno uvredio novinarku, pa samim tim i novinare i građane i javnost u Srbiji. Obećao je da će smeniti ministra još 7. decembra prošle godine i od tada se ništa nije dogodilo, uprkos tome što voli da ponavlja da predvodi vladu koja ispunjava obećanja, pa i više od toga. Mi mislimo da svaki funkcioner koji nešto obeća, pa bio to i premijer Srbije, mora da ispuni ono što je obećao, a svaki funkcioner koji pogreši ili ne radi dobro mora da bude smenjen. Nesmenjivi su samo građani, dakle mi. Na protestima, nažalost, ne učestvuju naše kolege iz niških televizija i jedinog niškog dnevnog lista, a taj protest ti mediji čak i ne prate. Moglo bi se zaključiti da on medijski nije relevantan, što nije tačno. Biće da je on samo još jedna ilustracija tvrdnje da je medijska scena u Srbiji kontrolisana, da su mediji izloženi cenzuri, a da deo novinara je spreman da bude potpuno poslušničkom, pa i podaničkom odnosu prema vlastima medija ili bilo kim drugim. Ti mediji, nažalost, nisu pratili ni proteste koje je organizovalo ovo udruženje zbog privatizacije Niške televizije. Niška televizija je privatizovana sredinom novembra prošle godine. Kupio ju je konzorcijum u kojem su jedan od članova Narodne novine i to je kupio za samo 10 miliona dinara. Samo par meseci pre toga te iste Narodne novine su na gradskom konkursu za sufinansiranje medija dobile 15 miliona dinara. Zbog toga ne čude ocene koje se mogu čuti, a koje otprilike glase da je jedan privatnik, vlasnik Narodnih novina, za budžetske, dakle naše pare, kupio televiziju koja je gradska, dakle naša, dakle finansirana iz budžeta. Uzet ćemo mi to. Uprkos tome, Agencija za privatizaciju i Upravni sud su zaključili da je sve po zakonu i da tako treba. Ovde sam da bih rekla da je naše pravo, dakle nas kao građana, naše pravo i naša obaveza jeste da tražimo odgovornu vlast, da tražimo da funkcioneri koji loše rade ili naprave grešku budu smenjivi, da tražimo da medijski i drugi radnici ne žive na minimalcu i ne budu otpuštani, da tražimo da svi skupa živimo život dostojan građanima, dostojan građana. Na kraju bih uputila i jednu potpuno ličnu poruku, mada mi je niste tražili. Želela bih da ne dozvolite i da budete obazrivi. Dakle, da budete obazrivi i da ne dozvolite da se u ove građanske proteste i u vrlo važnu stvar koju radite umešaju raznorazne političke stranke. Koliko znam, to do sada niste dozvolili, mada je takvih pokušaja bilo. Vaši interesi, dakle građanski interesi, su iznad svih stranačkih interesa koji se često svode na prikupljanje političkih poena, pa i onih najjeftinijih. Vi ste gospoda građani, svaka lokalna vlast je vaš servis, a svaka politička stranka mora da čuje vaš glas da bi došla na vlast ili ostala na vlasti. Hvala vam puno što ste dozvolili da vam se obratim, bila mi je čast i hvala što ste me saslušali. Bravo, Zoki! U ime udruženja ovog trenutka obratit će nam se profesor dr. Đokica Jovanović. Drž se, Đo!
dole, još si živ. Jel nekome hladno večeras? Ono o čemu smo, prvo dobroveče, ono o čemu smo govorili godinu dana i u čemu skoro godinu dana upozoravamo ne samo građanstvo, već i vlast, je konačno jedna državna institucija dokazala da je istina. Mislim na državnu revizorsku instituciju. Drugim rečima, sa izveštajem koje je DRI napravila, pokazalo se da mi čuvamo državu, a da je političari